šta Barva Lipe škola nudi? Ona je namenjena mladim Romima i Romkinjama iz cijele Srbije i to onima koji imaju liderski potencijal, kao i onima koji su već dali svoj doprinos razvoju romske zajednice. Škola za romske lidere svoja vrata otvara mladim Romima i Romkinjama uzrasta od 25 do 35 godina i to onima koji imaju završenu visoku školu ili fakultet. Po završetku škole polaznici imaju mnoge benefite, među kojima je primarna prilika za zaposlenje, što je inače jedno od glavnih problema sa kojima se susreću pripadnici romske zajednice. Polaznici postaju doživotni članovi Barva Lipa alumni zajednice, a ovo članstvo sa sobom nosi mnoge benefite, među kojima je prilika za razvoj, umrežavanje i zaposlenje. Со си го дај Барва Липе школа. Барва Липе школа, но дијел за сајт Неману Шаса, ве силен од Биштен Панджи, Катандрте Панджа Брша. Те ќе рем пири лично едукација, сарби каснија ве на джика запосленје Мелако. Поред кава, нуди ЛП је лидерска опозиција са Витру Бул, те Романе Проблемора Рашил Мелаче, Андеса Стије, Србија. Кај на завршено пе сајт Рин модулура са веќе Ремпе, Анде Србије, Kala je Manuša, Trne Manuša Savesi je lideranda Mari pozicija, vonda ka ven i ka priperenande grupa Tarao Barva Lipe zajedništvo Andresa Stije Evropa. Na treningu za razvoj kompetencija predstavljamo vam 12 učesnika. Njihova očekivanja vezana su, osim podrške u daljem razvoju i novim iskustvima, i za umrežavanje, ali i priliku za zaposlenje. Zašto ste se prijavili za Barva Lipe školu liderstva? Za Barva Lipe školu sam se pre svega prijavio pored onoga što znam na terenu, otprilike koji su problemi Roma, da bolje se upoznam sa tim problemima i sa načinom rešavanja istih tih problema. Čula sam iskustva od starijih polaznika, rekli su prosto da su imali jako kvalitetna predavanja. Iz tog razloga, eto, htela sam da naučim prosto novo i da usavršim, da kažem, neka svoje znanje, da unapredim iskustvo u radu i, eto, da kažem da to bude još jedan onako stepenik koji će mi pomoći, ne znam, u daljem razvoju, na primjer, svoje karijere. Želela sam da naučim nešto više o romskoj zajednici i da dam svoj doprinos. Prijavio sam se da steknem neko novo znanje, neko novo iskustvo, da upoznam ljude i nadogradim svoje znanje. Prema vašem mišljenju, koliko je važno da se mladi Romi i Romkinje uključe u rešavanju problema u svojoj zajednici? Pa to je jako bitan faktor zato što samim tim postizanje 2% unapređivanja u državnim institucijama Roma i Romkinja dolazi do podizanja svesti obrazovanja Roma i samim tim rešavanje svih drugih problema i unapređivanje njihovog položaja. Mislim da je veoma važna iz prostog razloga što Romi koji studiraju i koji su diplomirali ne poznaju dovoljno dobro rad u zajednici. Smatram da je to od krucijalnog značaja za romsku naciju. Pre svega, da bi postigli nešto, Romi moraju biti dobro osvešćeni i informisani, a to jedino mogu putem obrazovanja. Koliko će vama pomoći ova obuka kroz koju prolazite i kako će to uticati na vaš dalji rad? Sigurno ću moći da upotrebim jer ovde radimo na nekim ličnim veštinama, javno govorništvo, recimo javni nastup i tako neke stvari koje su stvarno veoma korisne. Jako će mi pomoći iz razloga što ću steći tako neka nova znanja. Pošto sam već imao prilike da prisustvujem na prvim radionicama, izuzetno mi je zanimljivo i već sam prikupio dosta velika znanja, tako da mislim da će mi biti jako korisna i da ću naučiti razne pametne stvari. Kakvo je vaše mišljenje o stanju romske zajednice u Srbiji i da li bi trebalo nešto menjati i šta? Svakako nam treba bolji standard za naše ljude, a to se postiže naravno kroz edukaciju i informisanje, a to je i cilj ovog seminara. Kao i u svakoj drugoj zemlji, uglavnom Romi su uvek na marginama u zemlji. Tako da u principu to svako treba dosta stvari da se menjaju i obrazovanje i zapošljavanje Roma. Tako da u svim sektorima smo slabiji od većinske populacije. Pa pre svega treba obrazovanjem, jer obrazovanjem rešavamo problem i zaposlenje. Milena Ćuk,
jedna od predavača, ovom prilikom govorit će o utiscima polaznika koji su učestvovali u poseti. Ovo je samim tim i način osnaživanja u pravcu bolje pripremljenosti za sledeću aktivnost u zajednici. Da li ste zadovoljni sa odabirom polaznika? S obzirom na okolnosti, koliko smo imali vremena da se pripremamo i koliko smo imali vremena da promovišemo školu i čitav ovaj koncept, mislim da smo dobili ono što je bilo moguće da se dobije u ovom trenutku. Sad, da li postoje kandidati koji su, kako da kažem, možda više zadovoljavaju ono što smo mi tražili, to sad mi prosto ne znamo. Ali po meni postoji kapacitet, potencijal kod ovih kandidata i svaki rad na njihovom razvoju, na razvoju njihovih veština i daljeg nekog angažmana po meni će biti svakako koristan. Među predavačima je i Ivan Radenković koji se osvrnuo na najvažnije teme koje polaznici Barvalipe škole treba da obrade u narednom periodu. Mislim da svako ima određeni potencijal za određenu oblast, ali oni koji imaju recimo najviše potencijala za neku vrstu kritičkog pisanja ili kritičkog novinarstva trebaju da se bruse u tome. Oni koji imaju više potencijala u nekoj vrsti usmene saradnje i komunikativnih veština trebaju da rade rad u zajednici u suštini zato što je to fah gde mogu najviše da doprinesu. Aleksandar Jovanović, koordinator Barvalipe škole, govorio je o ciljevima i aktivnostima koje polaznike očekuju u narednom periodu. Ciljevi su da studente koji su diplomirali osnažimo da razmišljaju pre svega svojom glavom, da imaju svoja kritička mišljenja i da se razvijaju kao grupa. U prvom modulu smo se više bazirali na identitet. U drugom modulu studenti će dobiti veštine u zavisnosti od njihovih afiniteta. Dobit će veštine u smislu pisanja i razvijanja kritičkog mišljenja, na koji način treba da iskažu to svoje kritičko mišljenje. Radit ćemo na esejima. Radit ćemo na tome kako u stvari oni treba da rade u zajednici. I poslednja stavka jeste da će raditi na standardizaciji romskog jezika, da prosto shvate koji su to procesi standardizacije romskog jezika. Recept za unapređenje romske zajednice je veće interesovanje Roma i Romkinja u Srbiji. U ovaj projekat uključeno je 12 polaznika, budućih romskih lidera za određene oblasti poput obrazovanja, kulture, informisanosti i političke participacije. Cilj je da se broj polaznika u narednom periodu poveća. To je od krucijalne važnosti za sveobuhvatnu integraciju romske zajednice.